Я чего вы спать эти сколько? Dobro jutro ljudi, dobrodošli na prvi dan Vanderkona. Ja sam ustala, koliko svjetlo, čekajte. Sada je upravo oko 10 ujutro, to počinje u podne. Dolaze nam influenceri iz Beograda, dečki su išli po njih. Tako da oni će se pridružiti malkice kasnije, a ja idem odmah u 12 na otvaranje, to jest u 11 za nekih sat vremena, htjela bi da budem tamo malo ranije. Išla sam mobitel da mi se puni jer tokom noći mi se prazni jer sam ja zaspala na Discordu. Klepetala sam tamo sa Dakijem i Kikom. I nisam ni klepetala, samo oni su me, znači, pošto ja inače zadnje vrijeme zaspim tako na Discordu s njima. I oni su zvali, ja sam se javila i spavala sam. Mislim, ja sam njih podsvjesno čula, ali sam spavala. Tako da, ono, ništa, ljudi, javljam vam se kad se spremim, kad se našminkam, kad se sredim, pa se gledamo kasnije, još tu sam si slatka, aj bok. You need something, or? What? You need something? Yes. What? I dobro jutro ljudi, još ne znam po koji put. Uglavnom, ja sam se spremila, evo vozač je stigao po mene, tako da sad idem u dvoranu. Neki od kolega sam se čula, oni su još na putu, tako da neće biti na otvaranju, ali eto, ja sam ipak stigla da se naspavam, da doručkujem i da krenem ka dvorani. Uglavnom, čim dođem tamo sve vam snimam i vidimo se ili tu ili tamo. Zašto sam njega nahvatala? Zato što moji i njegovi stavovi o životu, barem ono što sam ja vidjela, se jako razlikuju. Pa bi ja htjela malo da mi prodiskutiramo, mislim da će vam biti to jako, jako zanimljivo. Biće interesantno. Pa ja sam tu stavila neka pitanja, mislim to su ona pitanja još koje sam sa Antetom pričala. S Antetom, bože, sa Renatom. Tako da, ajmo ovako. Žensko, muško, žensko prijateljstva. Ne postoje. Žensko, muško, ženska prijateljstva. Ne postoje. Zašto? Zato što su muškarci bolesni. Znači muškarac, želiš reći da svaki muškarac gleda svaku djevojku kao seksualni objekt? Apsolutno svaki. Morate shvatiti da ako ste žensko, da vas svaki muškarac prvenstveno gleda kroz vas fizički izgled i da ste objekt, da vas želi on imat sa vama, jel? I nijedan muškarac nije kao dobar da to ne želi, jer svako želi i svako kad ima svoju prijateljicu, kad tad će probati. Ja i ti ne možemo biti u prijatelji zato što ti mene gledaš kao seksualni objekt. Ja s tobom ne mogu svakako biti prijatelj zato što si zgodna. I zato što si privlačna fizički i ne mogu ja sad s tobom razgovarati kao s prijateljima svojim. Dobro, a dečki šta vi mislite? Tu imamo još trojicu iza kamere. Slažem se. Pa, šta mi se? Ja svi su definitivno slažem s Maminjom, to je jebiga realnost takva kakva je. Muškarci su tako dizajnirani, kako bi Maminjo rekao, jebiga. Dizajnirani, dobro, mora. Dizajnirani. Dobro, ja općenito imam prijatelje. Ja imam prijatelje koje znam jako dugo i koje gledam... E, pa to je drugo, sad sam se na to htio nadovezati. Možda, znate kako postoje prijateljstva? Kada imate neku prijateljicu od, ne znam, od prvog osnovne i sad se vi družite s njom, stalno tako postoje prijateljstva. Ali sada da ti imaš prijateljicu
u drugom, trećem srednje sa 16-17 godina kad je krenuo pubertet i da ti sad kao želiš biti prijatelj s nekim, to nije apsolutno moguće. Zato što će se kad tad razviti neka fizička privlačnost. Jer prvenstveno si ti rekla da gledaš fizički izgled i ti kad vidiš osobu, ti prvo na njoj primijetiš kako ona izgleda. Gle, ja volim da moji prijatelji budu zgodni. A voliš? Pa ja volim imat zgodne prijatelje. Što? Zašto? Po meni je to lijepo. Mislim, ja volim lijepe ljude oko sebe. Aha. Ja općenito je... A ja nisam lijep, volim. Ja sam... Ja općenito... Ja ne moram biti lijep. Ja općenito i prijateljice volim. Ja nisam od onih sujetnih žena koja će se družiti sa manje lijepom prijateljicom od sebe kako bi se ja istakla. Ja volim biti okružena lijepim ljudima. Pa mislim, to rade bolesni ljudi da se druže s nekim manje lijepim da se istaknu, jer tako ljudi imaju komplekse teške. Ja se ističem zato što sam čelav i istetoviran i onda se moram isticati. Dobro, ajde sad ti ovako, danas, sutra, evo, ja ću dati primjer, ja sam tvoja djevojka i sad, kako, šta ti očekuješ, kako da se ja obučem? Pa pristano. Šta je po tebi pristojno? Pa pristojno da ti se ne vide određeni dijelovi tijela, da ne izbacuješ mnogo dupe, da ne izbacuješ sise i tako dalje. Meni to jednostavno nije privlačno da moja žena to radi. I to je to. Može se ona oblačiti kako god ona hoće, ali ako ona mene hoće zadržat, ona mora slušat. O, ti si pristojno obučena, super si obučena. A što se tiče izlazaka, ne znam, ako hoće neka izlazi, samo neka se ne opija ko krava i da puši tamo cigare, nego da bude normalna i pristojna. Znači, ti ipak podržavaš da cura tvoja buduća... Pa ako hoće ići sa svojim prijateljima, neka ide, mislim, s prijateljicama, ali sada ona se druži tamo, šta bi bio ljubomora, nisam ja nesiguran oko toga da se ja bojim da će nju neki drugi muškarac uzeti, zato što ako ona hoće da je neki drugi muškarac uzme, ona će to dopustiti, to je to, to će se desiti. Nema tu sada neke filozofije sad kao da ja se ja bojim, da se ja nesiguran, boli me briga, ako ti hoćeš mene prevari, prevari. Makar ako me prevariš, izgubit ćeš viteza, nećeš izgubit nekog šonju, degenerika. Viteza, ljudi, jel čujete? Pa izgubit ćeš muškarca koji te planira, ako ne želiš raditi, planira te izdržavati, planira biti tu uz tebe, planira biti dobar roditelj, planira biti dobar otac. A ne da budem neki degenerik koji će varat svoju ženu, ići okolo, kurvat se i tak dalje. Meni, ja ne pijem polu, prijatelju, pijem vodu. Dobro, a da te pitam, pošto se puno polemiše o tvojoj financijskoj situaciji, mnogi kažu da ti imaš roditelje, to je tatine pare, da si tatine. Nemam tatine pare, da mi nikad nije dao pare neke ozbiljne. Kupio mi jedino kompjuter i ja sam preko tog kompjutera napravio sve. Mislim, tatin sin jesam zato što me tata izdržavao cijeli život. Do moje 18-19. Godine ja mu sad vraćam, hvala dragom Bogu. Aha, znači ti smatraš da si ti toliko psihički i materijalno, to jest financijski, moćan da izdržavaš i sebe i svoju ženu i porodicu. Da, zato što ti u Hrvatskoj ne treba mnogo da ti nekog izdržavaš, treba ti možda... Pa gledaj, ovisno kako treba koga, meni možda... treba puno da se izdržavam, iskreno. Koliko ti, koliko tebi puno? Pa ne znam, ja sam potrošač, mislim skroman potrošač. Koliko trošiš mjesečno? Pa... Hiljadarka mi je taman. Samo za mene. To je smiješno, ne znam ja kako je tebi to velik novac. Ja, pa gledaj, meni osobno... kad uspoređuješ, ja gledam standarde, hrvatske standarde, znači ne gledam da. Ja sada, išao bi ja u abnormalne cifre, ali jednostavno ja se protegnem koliko mogu. U Hrvatskoj ti više za četveročlanu obitelj da financiraš... Četiri djece da je... Četveročlanu obitelj sam mislio dvoje djece. Dobre. Ili ja bi jedno ili dvoje djece, iskreno, zato što ne bi volio previše djece, zato što mislim osobno da ne bi sve jednako mogao voliti. Ja mislim da ne bi voljela imati puno djece, mislim puno, a ne bi htjela ići na neku krajnost, zato što mislim da je to jako težak posao i htjela bi težak rađe odgojiti. Težak je posao jer jako bolje... Rađe bi htjela odgojiti dvoje djece kako Bog zapovijeda, nego četvoro pa da... Normalno, bolje da se posvojiš dvoje djece nego da imaš ih milion i da ih zanemariš i da im ne možeš sve pružiti. Ja jednostavno gledam neka normalna cijena sa kojom ti možeš uzdržavati troje ili četvero ljudi, znači sebe, ženu i dvoje djece, je negdje oko 3000 eura da živiš normalno i možeš ići još i po to. Šta misliš o šiframa na telefonu? Mislim, da li ti kao tvoja buduća partnerica moraš imati moje šifre na telefonu i... Ja ne moram imat.
nikakvu šifru, jer me boli briga apsolutno, ako se ti hoćeš dopisivati s drugima, dopisuj se. Ali ako me nešto interesira ili ako nešto sumnjam, ja mislim da potpuno pravo žena meni ima pogledati u telefon ili ja ženi. Ne zato što, znaš šta je razlika? Razlika je između privatnosti kad ti nešto nekom ne želiš pokazat i razlika je između toga kad ti nešto skrivaš. Da. I ako ti, ja sumnjam da ti nešto skrivaš, ja ću pogledati, ali sad neka privatnost se mora naravno poštovati, ona mora imati svoje prijateljice i sve, ali ne vidim razlog zašto ja svoje ženi ne bi nekad mogao pogledati s kim se ona dopisuje ili nešto, ako na nešto sumnjam. Dobro. A kakve ti žene prilaze? Kakve? Ja. Starije. Starije žene mi prilaze koje... Nekad kad sam izlazio prije, zadnji put sam bio u izlasku prije jedno 5-6 mjeseci, tad su mi prilazile samo cure koje ja ne volim. Ali ja to odmah otkantam, zato što se one lože na to kad neko izgleda malo bolje nego prosjek i kad je neko malo višlji, to ih valjda pali, ne znam šta im je. Dobro. Ali ne prilaze mi normalne neke žene, zato što se normalne žene definitivno ne mogu upoznati u noćnom klubu, po meni. A da te pitam, šta misliš o našim influencerima, kakva su ti iskustva, pošto ja ću sad odmah reći za sebe, ja sam od osoba koja se druži sa jako malo influencera i više se družim sa normalnim ljudima koji nisu javno eksponirani, zato što sam se razočarala i zato što nemam dobro mišljenje o svojim kolegama, pa me zanima kako ti... Ja se družim sa jednim čovjekom koji je poznat kao i na YouTube-u, i Renato i Ante, njih ne zbram zašto su mi prijatelji. Dobro, to... Ali družim se s jednim čovjekom koji je poznan na YouTube-u i to je Simi. Simi mi je super prijatelj već dugo i njega baš volim, on mi je ekstra lik. Ali s ostalima, s tim degenericima da se ja družim, i Nuni mi je super, i Vanimi. Nešto mi kičma boli. I Vanimi, ali sada se ja družim s tim degenericima da ja idem s njima negdje. Ako ja vidim da on budala, ako pričam s tim dvoje riječi, ili jako brzo shvatim na čemu sam. Jer ako neko budala, ja ne mogu biti s njim u društvu. Pa dobro, ja sam dosta toga saznala. Ti si pametna. Ti si pametna. Ja sad ne bi sjedio tu s tobom da ti nisi pametna i da ne smatram da si vrijedna toga da neko sjedi s tom, jer si dobra žena i vidim ja kako se ti ponašaš s tom djecom, da ti nisi neka dronfulja i tak dalje. Jel imaš ti meni nešto da pitaš? Ja šta sam tebe da pitam? Ja sam tebe... Pa ne znam ja šta ja tebe pitam, ja ne volim ovako javno da pitam. Ja nisam... Ne, ja nisam čovjek od javnosti ovoga, ja te mogu pozvat nekad van ovako da ja i ti pričamo, da se družimo, ali sada ja tu pričam s tobom o takvim stvarima, kakvi prijateljski kontent. Kakvog ti muškarca želi da ja te pitam? Ja. Prije svega ja smatram da sam ja jako stabilna i čvrsta žena. Ne želi. Za sebe, da. I da sam jako ambiciozna. Ambiciozna. Jako. To je dobro, to ja poštujem. E, i tako da meni moj muškarac mora da me prati u stopu ili bude korak 2, 5, 6 ispred ili samo korak iza. Znači ne može biti, ja nije loše, da... nije loše ni da bude korak iza. Ne, nije može problem. Korak iza da bude. Može i vremenom. Sad si vremenom... malo rekla da želiš superiornijeg nekog. Pa, može apsolutno, biti ali čekaj, ako ja tebe tek upoznam i ti malkice si nazad, zašto vremenom, ako vidim da si ambiciozan i sposoban, uz mene ne biš došao na istu valjnu duljinu i nakon toga napredio. Duljina, fiziku načučiš. Ja sam ti rekla sa pasom sebe inteligentno. Pa jesi inteligentno, si imaš tako dobro da, riječi. Tako da, što se toga tiče, može, ali da ja nekog vučem za sobom i da ja... Pa ne možeš ti nikog vući. Motivacija. Meni treba neko ko je čvršći od mene, da se razumijemo. Ti kurac, ja sam čvršći. Meni treba neko da je čvršći od mene, mentalno da me može podnijeti, pa, što ja sam malo teška karakterno. Kako misliš, šta je teško? Pa teška sam ja malo sam komplicirana, ali to je tipično ženski, to je ono simpatično. Ma ja volim da, loše. Ako nije komplicirano onda je loše, zato što je dosadno. Pa, zato treba s Tamarom da se zna. Dosadno je to, tako da je samo jedno. Mora biti malo komplicirano. To je to, fizički mi mora odgovarati. Mora. Kako ti odgovara fizički? Šta je za tebe privlačni muškarac? Pa ja ne mogu to sad tebi, da ja tebi specificiram nešto. Jednostavno, to je ta kemija koju vidiš. A šta tebi privlačno? Odludako. Šta? Pa lijepo. Kako lijepo? Pa vidi mene na šta liči sunce, ti mi ja mogu biti lijepo, gledaj me. Pa ne, treba biti
kažem, svakom je individua šta je lijepo, ali meni treba biti to nešto privlačno. To se osjeti, razumiješ? To je ti kad vidiš neku curu i kažeš, e, to je moguća ta, razumiješ? Pa dobro, slažem se. To si dobro rekla. Čekaj, imamo minunik posle poruku. Nije minunina se spalio. Tako da eto, hvala vam što ste gledali ovaj video. Hvala vam ljudi, vidimo se, ovo ću staviti onda posebno, a mi se vidimo na Wonderkonu. 16 minuta, ovo treba posebno staviti. Da, posebno ćemo staviti. Ljubim vas, voda vaša taški, vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao! I ja kad vam se zaboravim javiti, ja ne znam šta će biti od ovog. Ovo vidjeti ko je tu od mojih prijatelja i neprijatelja. Tu nam je Vico. Tu nam je prijatelj. Šta je ovo ljudi, Bože? Ovo nam je Vamiljo. Ali vi zato imamo tu nekog koga ne očekujete u mom videu. A to je Gobelico. Tamara je u stvari skroz dobra devojka. Mislio sam da ga malo slamo zato što pišti u live-ovima na TikTok mi malo nekako vrišti. Ali stvarno je dobra devojka. Ajde sad ću dat pare. Kako je od ove kamere će se prave milioni jednog dana kada Tamara krene da grmi sa pregledom. Dobro, droš, ja ne mogu vjerovati da sam ja upalila kameru. Odmah čim sam otvorila oči. Uglavnom, ljudi dobrodošli na drugi dan Wonderkona. Sad je 10:30. A ja u 11 imam program, evo. Nebitno. 9:30 je, ja u 11 imam program, to jest moram biti u dvorani. Tako da moram sada ustanem i da se spremim. I jako mi se spava. Ja ne znam kako će danas ostali, Tiksica i ostali, zato što su oni ostali u klubu. A ja sam otišla rano. Kući, baš mi se spavalo i ja sam se htjela odmoriti, a i dalje sam umorna i spava mi se. Tako da sad ću da se dignem, idem da se spremim, neću stići ni na doručak, ali još ću poslije. I idem do dvorane i tamo ću biti, znači u 11 imam, aj kako lijepo, a vi kako lijepi prizor. Sam glavica mi viri. U 11 imam taj neki kao intervju, kao cure influencerice. Onda imam u 1 i nešto s Vanimijem i Nunijem igram GTA. I Simčetom. I onda u 3 isto imam nešto vez GTA, nemam pojma šta. Tako da to troje da obavim. Onda ću vjerojatno doći do hotela, malo da odmorim. Jer umeđu vremenu ću se slikati s vama u toj pauzi. I onda poslije nastupa Nuni i Nuni mi je izrazio želju da budem tamo, ja ću biti. Tako da, eto. To vam je to, ništa, idem da se dignem. Da se spremim. A, ne znam šta ću sa kosom. A dobro, aj sad ćemo vidjeti, sad ćemo se sve dogovoriti. Ajde, samo sekundu, sad ću ja da se dignem, sam trenutak, pusti me još minutu, dvije. Evo da ljudi, ja sam se ustala, opukla sam se. Neki totalno drugačiji vibe sam danas upućena, nemam pojma, poslije ću vam pokazati. Uglavnom, jučer je bio after party od apsolutno nebitna stvar. Pozvani su svi influenceri. Ja vam to ljudi ne mogu. Oprostite kolege, ali ja to ne mogu, to nije za moj želudac, definitivno nije. Izlazim, ali izlazim sa normalnim ljudima, ne izlazim s puno s influencerima i sad mi je jasno izašlo. Tako da, da, ja sam se vratila lijepo u hotel. Ja sam lijepo bila na Discordu, ovi su igrali dečki GTA, ja sam to bila još da mi sa svjetlošću. Sad vidim da sam, brate, sad sam normalnija. Bila sam na Discordu, dečki su igrali GTA, ja sam gledala kako je igrao GTA i meni je to bilo top. Tako da, uglavnom ovaj vlog je otišao već u drugom smjeru, ali ja se nadam, iskreno se nadam da ću uspjeti da danas sve da snimim. Ne, nadaš se Tamara, uspjećeš. Tako da danas vucaram kameru sa sobom, baš me briga.
Mislim, samo ako ne zakasnim pa me izbace s eventa. Neću stižem. Ništa, imam da igram GTA, zato sam se obukla u tako neki kao vibe. Ne znam, ovu lančevu kajlu sam si ovu stavila, bože. Ovo je VVS, ne, ovo je... Ajde, Mars, stovka. Ma kakvi, ovo je malo, ovo ništa ne šljaš, ti idem ovo jače. Ovo je sa buvljaka. Prsten nije sa buvljaka, ali ovo jeste, nemam toliko. Ako hoće neko donirati, Ademars 100k, slobodno. Niko neće pravila. E, sad idemo raditi ono moju čujenu funđu. E, a ja sam tu raspričala sama sa sobom. Kako je dobro u stvari. Kako je dobro snimat vlogove sam sa sobom ispred kamere dok se spremaš. Ovo bi mi mogla postati rutina. Lijepu vas ruku u behaju. Imamo stylinga. Pa da, slabda sam. Idemo u uvijek sljedeća. Kad ova moja čistačica dođe u sobu, da se žena šlogira. Ozbiljno vam kažem. Ovdje, vi da vidite moju sobu. Ljudi, vi ne biste vjerovali. Znači, sve je pod koncem, sve. Žena dođe, ako i obriše prašinu, ni to gospođo, ne morate, brišem ja sa vlažnim aramicama, ali dobro. Uglavnom, meni je sve pod korac. Ja njoj to sve lijepo ovako stavim na svoje mjesto, da žena ne mora da se nervira. Gospođo, ja sam bila, radila vaš posao, tako da ja sam jedina obazriva influencerica u ovom hotelu, to sam ubjeđena. Život joj je igra GTA. GTA. E, opet sam dobila one moje ispade, zanemarite. Okej, to je to. Idemo da se spremamo. Mislim, kao spremni smo. Tako da stavljamo parfemčića i palim. Palim, ali nisam mala, šta? Ja bi se tobom samo igrala. Vjerujte, i meni je sve oprošteno. Vjerujte. Vjerujte vi meni, ja vas nikad lagala nisam. Okej, to dvoje jesam. Šta da uzmem još? Ma ne treba mi ništa šminku. Uvijek kao uzmem šminku pa ne popravljam. Ni češem mi ne treba. Možda kao uposnica. Ajde, bok, vidimo se na eventu. Ćao. Moja najveća ljuba. Tako da, eto, to je bilo, znači pričalo, skoro godinu dana, dakle, da je malo manje 10 mjeseci. A što se tiče da li smo prihvaćeni u tom svijetu, apsolutno, ja ću se čak složiti da da. I da me manje ljudi slijedite do igra Mijekica nego dok snimam TikTokova. Ona je jedna od normalnih, nije spada u onu skupinu što sam pričala jutro. Kao? Da, ja sam jedna lupi glavom. Ne, normalni su, ona i Vuk su stvarno normalni. Nije što ona tu, ali stvarno su, baš su korektni i dobri. Ne, ajde sad izađi iz režije pa reći pravo mišljenje. Kako je ljubav mišljena i utripovana ljudi, znate, užas. E, ovako vam izgleda iza u backstage-u, da ću vam pokazat. Eto, tako vam izgleda sa druge strane, ovdje dečki, to bože, nešto rade. To je to, ona se sprema za neki kviz. Ovako vam to izgleda, ja sam trebala igrati GTA, međutim neki mali problem je sa kompjuterima, tako da će Simče igrati umjesto mene, a ja ću sada otići dole. Da... I ljudi ovako, ja sam sada otišla, to je skrećem prema hotelu, Toni, onaj dečko koji je došao po mene u Zagreb i on je, ja sam bila rekla da će on biti moj privatni vozač i stvarno jeste. Blago meni. Blago tebi. A nisam toliko zahtjevna, da? Nisi dobro. I učite u vlogu. Zašto si tako dobra prema svima? To me pitala publika, što si tako dobra prema svima. Rekla sam zato što vjerujem da se dobrim vraća. I evo ljudi,
vratila sam se u dvoranu, sad sam imala jedan kviz sa Vukom Aleksandrom, Vicom, Džoksom. Ali ne, ja ne, jebo ovak, ja šest godina, ja psujem, ja šest godina na sceni, ja gledam prvu. Svako snima svoj ulog. Pa dobro, ja i dalje. I Runi snima svoj. Evo sad gledam objektiv. Ako želite vi da se osjećate fenomenalno, pitajte me kako. Hajmo, dečki! 3, 2, 1, Pila je vodu H2O, pijeni ugovor, ljudi, stvari koje se dogovori kad ste pijeni, znači to sve ovako u jedan džak crni, op, kroz prozor, znači, tako da sve što je nam dogovorila večeras je jedna iluzija. Kad te čovjek ne zna, jedino što može da bude naporno je tvoj glas. Znam, to mi svi kažu. To svi kažu, svesna si toga i sama. Da, ja... Zato što pištiš. Ja... Ali nema veze, bitno je kakav glas ne čini čovjeka. Tako je, jer glas može da se mutira, ako me razumete. Da ja tebe ujutro probudim, da ti vidiš ujutro glas kako sam ja slatka. Ja sam skontala da su tu, znači Čodeks i ona, a ja jučer čujem neke čudne zvukove. Ja i Čodeks smo prizivali duhove u 4 Ma, klinac, ono je bilo steljanje, brate. Pa zato što su duhovi stenjali. To je neverovatna stvar. Sam mi si ovo pustiš onim tvojim tamarinim princezama, papučama, šnenoklama i jastucima. To su baš ono... E, voli oni tebe su zgotivili preko mene, znaš? Naravno, kad kida mi ti. Mi ćemo danas plesat. Mislile, danas, ako će da svane uskoro, da. E, on je čovjek koji je u godinama, realno, ali ja sam isto žena u godinama, tako da ja ti u godinama. 28, brate, pričali. I dobrodošli ljudi u treći dan Vanderkona, tu sam sa Anči. Hello. Evo nas iza u režiji, to jest u tome po backstage-u. Vanimi i Muza igraju, FIFA. Tu nam je Čofi, jel tako, Peše? Simče i Nuni. Si? Nju volim to, ja sam se upoznate. Drži nas, drži nam kameru, gospodi, okreni. Mene volite gledat. Evo nas vamo. Ovi čovjek ima 60 metara. Najjači smo, svi su manji od nas. Kuriš, pogledaj koliki smo. What the fuck? Everybody knows, okej. Okay. Nemoj gasiti komentar. Ja želim čit. Molim. Nemoj gasiti. Posljedno ko zove ga Maminjo. Tim će biti onaj video, onaj... Došli su do pomirenja, vidite. A? Došli do ugovora, neka... S kime? Sa vas dvoje. U pogledima na svi. Nije došli do dogovora. Ja ne vidim kakvim dogovorima oni pričaju. O pomirenju. Evo igra. Kako pomirenje? Ja se nisam posvađao. To što si ti posvađao sa mnom. Evo ga Nunica i Simče. Evo ga i Muđa. Evo ga Muki Muđa. Ćao Muđa. Ćao. Prijeli smo Tamari. Kameru. Tamara. Evo, ovako čudno izgledam. Tamo, Tamara se slika. Ostavila nam je kameru ili smo možda mi ukrali. Napunit ćemo i cijelu memoriju. A vidi, pa što slatke, vidi. Volimo te. Volimo te, Tamara. Da, opet snimim ove šugave bombone. Već sam snimila taj video za TikTok prije nekoliko mjeseci, ali je vrijeme sada ja i ona prođemo, probamo. Iza kamere su... ništa. Nebitno ko je iza kamere. Malo. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer. Pozdraviš ti? Čuće se. Pričat će se. Hoćete vi pošnjupati? Ne. Isus, ja sam osjetila kad si... Oš ti nuli? Otvorila. Aj kreni. Ko će prvi? Aj kamen, Isuse, kamen, škare, Bože. Papir. Ajde. Kamen, škare, papir. Ajde. Kamen, škare, papir. Slušiš tako brzo? Ti si... Pa nemam pojma. Dobro, ajde. Ajde. Znači ja prva, ti si dobila. Da, ti prva. Okay. Ja moramo probati, samo moramo pojesti. To je razlika. A ne moraš pojesti. Ako je... Moram pojesti? Ne moraš. Ne mora. Ako ti je baš ono loš okus, onda ispunim. Što je to? Ne moraš pojesti, djevojko, ispuni.
popivali. Šta je to bilo? Ne znam. Nisam ti gledala boju. Ne. Nešto ovo, ovako je bilo. Šta je to znači? Zvuci, pročite šta je možda. Ja ne znam engleski. Ja ne mogu ti prevesti na hrvatski. A, kao stari zavoj ili... Jel ovo... Stari zavoj ili Klementina, šta je to? A da je taj stari zavoj. Plavi je ili pasta za zube ili... Berry blue, jel to kao brovnica? Ne znam. Dobro. Možda bude dva dobro, možda samo jedan da budeš. Joj. Pored je, ma i znaš koje pored, ili ja? No, to je berry blue. Nije loše. Znači, fina. Fina je. A ja dobila isto plavo. Pa to za zube, ovo nije loše. Pa nije loše. Ne, okej. Isuse, bojim se šta je zeleni. Pa ne bi ovo. Ne, moraš. A ne bi. Moraš, sorry, moraš. Uglavnom balac ili... kruška. A ne bi ovo. Moraš. Tamara, što mi radiš? Moraš, ajde. Aj, moraš. Zgadit ćeš mi cijeli život sad. Ja ću se sam... Zagrešću malo. Ne, moraš stavit gus. Moraš probati. A ne. Joj, to je balac. Osjetim. A ne bi. Isus, već mi se povraća Tamara. Je li odvratno toliko? Ali čuje sam ovo slovo. Što se čuje? Možda jako se čuje. Je li ti loše? Čudan neki kink, ali okej. Ovo je povrat čotka. Mene peče i nos malo. Ovo je povrat čotka bila. Koliko loše. Ili pokvareno jaje ili kokice. A ne bi... Dobro. Jaje. Je li jaje? Neko šta je. Nije kokica sigurno. Ti bolje da ostaviš otvorenu WC školjku. Ovo je ful loše. Ovo je ful loše. Isus, ja ću rigat, ako ja ovo stavim u usta. Ja, evo, meni je želudac ovdje. Meni se čuje želudac, nismo trebali jesti. Pa to ti kažem. Da smo napravili želudac, bilo bi bolje. Šta je? Je. Ej, sad ću ja. To bi bilo. To narandžasto. To bi smeđe meni, kakasta boja. Misli ti možda neka vrsta, ali to nista, nešto. Moguće. Jo, majke mir, ovo je baš narandžasto. Nije, ovo je kakasto, ljudi boja. Ovo je kaki. To je narandžasto. Ali baš narandžasto. Meni je tamno smeđa. I za ovo za žuto si mi bila govorila da je tebi crveno, a to je žuta bila. To je boja ovo pored tebe ovaj. Baš jaka crvena. Red Ferrari, ali to vino red. Hvala na gledanje, evo bilo se u sljedeći. Ali smijem da povraćamo opet. Mislim, ja to platio u ne. I on sad nešto... Jel treba da sažećemo? Da, da. A mogu da ga sisam? Možeš šta će. Nešto je gadno, ali ne mogu da skupim šta je. Koja boja bila, piše ti iza. Bela. Da je bela crna. Ne znam, niš mi nisu javila, znači ništa. A dobro, dobro izdržavaš. Znači ne mogu ni pripremit, ni pripremit. Dirty dish wash. Vrlo ručivo. Bela crna. Mami, tamo nije jedemo. Dobro, on apetit. Šta je napravio? Čekaj, šta je? Slušao, ako ovo može da bude ili grejpfrut, ili stari, što je bendić, ne zavoj, brate, zavoj, da. Pa dobro, šta lagano.
Kako smrdi na ptiću govnu. Kulite, brat, kurim ti se kao da sam iz veš mašine pio vodu. Jel' govno? Nije puto do ja, ne? Do ja govno? Aj drugi. I drugi sok. Pa dobro. Govno, znaš kao, dok nije loše, kao nastavi sam. Pa da, da. Budim sve, bro, što valja. Nije bat uspanje. Eto, čovjek se rasipa. Ovo će Bog je pojede. Prljeve. Ovo je... Tebe kako oni uspiju da napravi taj ukus meni? Znači, slušaj ovo. Tutti frutti. Nije, izvini. Mrtva riba ili... Strawberry banana smoothie. Znači nije, znači mrtva riba. To će ti biti baš lepo. Vrati je. Dobro. Povrćka. Ne, baš mrzim jagodu, brate. Jagodu. Ti si najviše na jagodu. I to ušega. Brate, ako ovako miriše, ovog nije ukusa. A šta da ne plačem? Šta je ovo još nekim brabončićima unutra? Šta je ovo? A ne budi gledaš, pore da pojedeš da pogodiš ukus, a ja ću ti kažem. Pa kako ja pogodim kako mi miriše voda iz meš mašine? Čekaj, čekaj. Stoje, mi smo kusili na to. Faksuje, tako naravno. Evo, evo. Da prostaneš gore. Šta si našao? U kojoj boje bilo to? Ja ne vjerujem. Znači ti koje boje bilo? Ono, kad devojka ne prije 5 dana. Jeli, koje boje bilo? Mrtna riba, prelo. Veze šta? Tamo ćeš smršavit. Je li unutra tečno? Jeste, govno ruči. Če mogu malo zagristiti? Ne, moraš staviti tu, ne možeš. Ne, moraš sisati dok izađu sokovi na jezik. Možeš ga se žvakati. Ajde. Nemoj s prednjim zubićima, ostaći ti između. Sa strane. Jel kiba? Ovo je odvratno. A šta je? Pa pjurni! Pa znam! Pa pjurni, ne možeš vlagati. Dobro. A koji je okus? A moraš nam reći koji je okus? Sisi, dok ti ne pusti okus. Ovo je komesija iza. Ajde, zatvori okice. Zatvori okice, malinice. Živi. Okej. Nisam vidio šta si uzal. Nešto... Dobro, čekaj. Okej. Dobro, ajde, sisaj ga. Znao, tako. Sisaj ga, ja tebi majdje. Žvači ga i sisaj ga. Žvači, da, ovo dva. Da biš bolje osjetio tu čar. Uzupaću ga ono. Da kad je uzeo doba. Čuni mi, gledaj nos. U nos. U nos. U nos. Ne, meni pol nosa od toga. Gleda povraćak. Šta je? Nemam pojma odvratno. Mislim, nije ni odvratno, ne znam, nema ukus. Nije odvratno. Zgroda si mi izbuljeno. Au, au. Si prokutu retorda, idi povraćaj sam. Vrati mi dalje. Ali mislim, ne znam šta je ovo. Ne ti dugo nos dosta. Ne. Evo, nema toliko odvratan ukus koliko ima odvratan miris. Kad pomeri Doni bugio, brate. Zato što je upio miris od drugih bombona. Nismo sjedli. Jao. Jo, ovo smrdi, čim sam otvorila, brat. Znaš kako, mene je plava omljena boja, tako da... Plava. Tu ne možeš da pogrešiš. Ne, čekaj, prvo ćemo njim se. Tu ne možeš da pogrešiš, brat. Šta ti je? Šta ti je? Rece ti ono. Ljuto, ljuto, dobro. Dobro, nije okej. Ona je dobila pastu za zube, da. Hvala Bogu, to Bože. Fuj, brate, fuj. Evo, nisam ni gledao. Ali nešto može da bude, brad. Ajde da vidimo šta. Slušaj, znači to što si uzao može biti ili smrdljiva čarapa ili tutti frutti. Ne, nije. Ko je to da ima? A dobro, ajde smrdljivu čarapu više puta sam je ovako. Slušaj, što može da bude. Ovo je, znači, ili su ti kao neki pokvoreni prljavi sudovi, ili je možda, brate, rođendanska torta. Jedan to dva. Dobro, i sudove kao da... Biće dobro. Na govno, znaš. Kuda? Kuda?
Nemoj mi prljat WC. Eto, i tako se gosti, znači počne. Bukvalno. Mi ovdje imamo, mali meetup. Odlično. Brat, ja ne znam koje snove žive, brat. Te vralike, ono, vice je digao, brat. Da nije bilo vice, ne znam. Ajde, ok, ja dalje. Vidio! Te bram, ali majke me, buras. Ne, ali iskreno, a baš je, znači, ovo je ultra meni cringe, brat. Slušaj, samo molim te momenat ove. Znači, neka osoba koja snima za djecu slušao, nebitno sad ono lik nešto peva, nebitno skroz, slušao. Bla, bla, bla. U tatino to je. Ja, bravo. Dobro. Ja neću. Vanderkon je završio, a ja s vama želim podijeliti moje utiske i želim malo popričati s vama. Možda vas i motivirati. Hvala Vanderkonu što me je pozvao i što je ovo bio moj prvi veliki event. Ja sam bila pozvana i na neke druge evente, međutim ja nikad se nisam odazivala iz razloga što sam bila malo asocijalna. A možda i nije to bio razlog, možda je bilo razlog što sam mislila da nisam dovoljno vrijedna da stojim pored nekih ljudi. Uvijek sam izbjegavala jer sam mislila da ću doći tamo i da ću biti ko neko malo siroče i da će se svi slikati i da ću ja tu biti višak. Međutim, ovaj event me totalno raspametio, dao mi je jako puno motivacije i snage za dalje. Apropo toga, u jednom trenutku sam jako počela da plačem na bini i to je bio u trenutku kad sliku Nuni, Vanimi i ja. Tu sam u stvari shvatila da je sve u životu moguće. I Vanimi je gledala kad su oni tek počinjali, oni su meni bili jedni od omiljenih youtubera. Nakon eto nekoliko godina sjedim s njim na bini, stojim s njim na bini, sjedim s njim, tim čovjekom snimam vide, pričam, razmjenjujem mu iskustva, savjete. Tako da hvala dragom Bogu što mi je dao snage da sve to izdržim i da dođem do svoga cilja. Što se tiče drugih influencera, odvojit ću Čofija, odvojit ću Miloša Lalića kojeg vi znate, odvojit ću Tiksicu. Jako puno ljudi me iznenadilo. Miloš je toliko dobar i divan dečko. Krivo mi je što nismo ništa snimili. Stvarno sve najbolje o tom dečku. Renato i Ante, dva mala luđaka. Upoznala sam i Muđu. Sjedimo u VIP loži i dolazi Muđa iz vedra neba, meni kaže: Tamara, imaš neki savjet šta da snimam na TikToku? Kad ti jedan Muđa koji je jedan od najboljih youtubera na Balkanu te pita za savjet, ne da je to za mene velika čast i respekt. Dakle, ja stvarno, stvarno sam jako sretna i stvarno sam ispunjena i ovo je samo još jedna motivacija da me gura dalje.
Što se dige triče drugih TikTokera, nisam toliko bila s njima, iskreno više sam se družila sa gamerima i sa youtuberima. Ne smatram se ne youtubericom, nego jednostavno to, youtuberi su malo stariji i zato sam malo više provodila vremena s njima, zato što smo imali neke ozbiljnije teme i razgovore. Tu je bila i Barbie, tu je bila, ko nam je još bio, Vuk i Aleksandra, dobro, njih sam i od prije znala. Tako da, ne znam, želim da uživate u ovom vlogu, želim da... da samo trenutak atmosfere prenesem na vas. I to je to, nadam se da će VaderCon opet nešto... opet uskoro nešto organizirati, a iz pouzdanih izvora znam da se sprema nešto za u Sarajevu, tako da vjerovatno ćemo se družiti napokon i u Sarajevu. Hvala vam svima što me pratite i podržavate, jer opet ja kažem, da nema vas ne bi bilo ni mene. Ja sam se potrudila nešto snimiti, malo ću materijala ukrasti od mojih kolega, još učim vlogati. Nekako ja sam uvijek do sada snimala u moja 4 zida, u mojoj komfort zoni, ali eto, malo po malo mijenjamo i to, tako da ako mi je Bog dao snage da sve ovo prebrodim, da dođem do davlje, pa onda stvarno mogu tek reći da je ovo moj početak.